Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život. To je bila subota. Zakazan je veliki miting SPO na Trgu Republike. Subota je inače bila neradni dan u borbi u kojoj sam ja tada radio. Međutim, borba izlazi već u nedelju za ponedeljak i ja sam morao da odradim taj događaj. Mislio sam da je to rutinska stvar, da odem u 12 sati na miting, dolazim kući u 3 na ručak. Međutim, šta se desilo? Već kad sam išao Kneza Miloša, vidio sam velike policijske snage. Parkirani džipovi, borna kola, vodeni topovi. Već mi je bilo sumnjivo. I vidio sam veliku kolonu demonstranata koji ide prema trgu. To mi je već ukazivalo da će to biti ozbiljna stvar. Kad sam došao na trg, bila je velika masa ljudi, puno policije sa psima i u jednom trenutku počelo je komešanje. S jedne strane su trčali policajci, s druge demonstranti, vodeni topovi su išli prema ruskom caru. Masa ljudi koja je imala fotoaparate, što mojih kolega, što učesnika u demonstracijama, krenula je prema ruskom caru. Ja sam u tom trenutku između 2 vodena topa video Draganu koja je bukvalno u 2 sekunde samo podigla ruku. Dragana je stajala ispred vodenog topa koji je gađao mlaz u nju, potpuno mokre kose i odeće, i onda je masa nju povukla prema ruskom caru i tako se završio taj događaj. Čak nisam ni bio svestan da sam napravio tu fotografiju. Kad sam došao u redakciju negde oko 2:30, razvio sam 17 filmova, a znam da sam islikao 18. U 6 uveče, kad je već počela novina da se sklapa, vidim da mi fali ta fotografija. Pronađem ja taj film, razvijem. Naravno, u redakciji svi kažu to je prva strana, ovo ono. Sve svetske agencije zovu borbu, uzimaju sliku i objavljuju. Pošto je to tako trajalo dok je trajalo, dok se završila novina, dolazim kući u 3:30 ujutru. Pitaju me koji kreten je napravio onu sliku. Kažem, pa ja. Redakcija u kojoj ja radim su Večernje novosti. Mi smo povodom 18 godina demonstracija 1991. pravili priču o Dragani. I ja sam iskoristio priliku da je dovedem na isto mesto, znači ispred ruskog cara, da sam sliku 1991. godine. Ona je već bila ovako i punija, jedva se kretala, bila je bolešljiva, jedva je došla, ali je bila srećna. Isto je podigla tako ruku, sledeće godine ona umrla. Bilo mi je malo i neprijatno što ona bila zapostavljena kao heroina 9. marta, a ja sam umeđu vremenu sa tom fotografijom dobio silne nagrade, a ta fotografija se nalazi u Muzeju primenjenih umetnosti i imam sertifikat da je kulturno blago. Prijatelj emisije Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život.